Gde ste ljudi, dobrodošli na novi live stream. Nije niko prvi, ja sam ovde prvi. Na streamu, mislim. Pozdrav Samede, brate moj, gde si Mihajlo, bri. Pozdrav Strahinja, pozdrav Rinza, pozdrav Radoviću. Zašto moraš ići Radoviću? Ako je, lajkuj prvo live stream, bre. Gde si Playbex, brat moj? Da igramo i dalje, ko hoće da igra, može da igra slobodno. Opušteno, brate moj, hvala ti što si se vratio bar. Jel čudno nešto sad na streamu? Čekaj da odključam lobby. Okay. Možeš, možeš, naravno, upadni. Eto, već imamo ceo squad, brate. Evo ga swipe po stranu. Bra, ugasi pesmu, bra. Ili se sama ugasila. Ne vez. Kako god. Da pustim muziku, čekaj. No copyright. Valjda ovde ima nešto. Ovde nisam dobio copyright, može. E, mogo bi stream da objavim na Face-u, iako Face niko ne gleda, ali... Što da ne? Hello, People. Smiley. Okej, to je to. Hello my friends. A, ne radi mi pušta to. Haha, ne radi mi pušta talk. Zašto mi voice chat isključen? Hello. Opet mi ne radi. Hello. Hello. Pušta talk, pušta talk. Zašto nema? Zašto mi resituje? Hello, hello. Hello, evo ga. Važ, brate moj. Hello, man. Što se radi? Hello, man. Ništa, evo, izvinjavam se što kasnim malo. A, ništa. Smanji malo zvuk, brate, čujem sam sebe, bukvalno. Dobro. Kakvu skinčinu imaš, Filipe, brate moj? Sad bolje. Pa čujem i dalje, čujem i dalje. Čujem i dalje, brate. E tako, isto. Imam isto takav skin. Nice, ja sam stigao do, čekaj. Sad bolje. 80. tijera, brate. Da, e, bolje, bolje. Bolje ovako. Bolje, bolje. Skinčio sam tvoj. Pustit ću ti da imaš samo više pregleda i smanjit ću ga, možeš tako. Da uzmem i pikex od Ice Kinga, jel da koristim Marshmallow pikex? Kako? Od Ice Kinga. E, ajde uzmi od Ice Kinga da vidim kakav je, bro. Prekidam ovaj muziku, bra. Šta je ovo sa gameom, brate, zašto ne nalazi game? Jel' vama stavljeno na squad? Ida, Katrinju. E? Ćao, majko. Jel' vam stavljeno na squad? Od kreativa, pa mogu samo dizet? Yes. Sad ću ući, sad ću ući. Ajde, ajde, ajde. Mi od kreativa. Ne pođu, mogu? Ajde, ajde, ajde. Eh, mogo bi čokoladu otvorit, malo se zasladim. Ove godine ne znam, je bilo šestno. Ajmo mi je krenuo sveću. Ajmo. Okej, bravo, slomi ovo. Aj ovo. Bra. VTF. VTF. I ovaj, meni live kasni, ne znam. Sada di? Probaj da izađeš pa da uđeš, možda, ne znam. Kasni, brad.
sad ću ja vidjeti na telefonu. Ajmo. Meni kasni, ne znam. Gledam pa se... trebalo bi da kasni nekih 6-7 sekundi. Čekaj, sad ću ja da ga... scrollam unapred. Fak, už sam u drugim. E, dobro je, dobro je, dobro je, dobro. Meni je do interneta, tako da moram da ga resetujem. Da ga resetujem. Ajde, samo redi, samo redi. Ajde, redi, bjegi i onda radi što ću. E, slušaj, nešto možemo da skakačemo? De, brate moj. Slušaj, namestit ću ispred fatala. Dobro. Na jedno brdo. Jako dobro. Dobro, a de, ne možemo svi na to brdo, nema toliko, ovaj, kako se zove, luta za nas četvoro. Lutova, de si žile, brat moj? Dobrodošao na live stream, matori. Kažem, da nema puno likova, pa što nisam baš tako... Žile, kad će stream? Ja sam redio, ali meni net ne pomaga. U loot lake bi mogli, ima dosta lutova. Kao i likova. Si tu, Filipe? Idemo u lutek, to ne. Aj, Filipe, klikni redi. Pozdrav, Lazare, brat, Lazo, brate moj, dobrošao na live stream. Upravo za... A, nisam video, brate. Ima, naravno, brate, sljedeći game, ako hoćeš. Samo ne znam što nam se dešava s Filipom, nije tu. Ajde, Krinjo, mogu ti zamolim nešto? Možeš, naravno. Da pozdraviš... da pozdraviš jedno moje tri drugara, ako nije problem. Reci. Da, slušaj, Laza Zarin, Pavle Guren i Šćurić Vladimir. Neću zapamtiti tako, bolje mi reci imena samo. Lazar. Dobro. Pavle. Dobro. Vladimir. Veliki pozdrav za Lazara, Pavla i Vladimira. Od nekog tamo da krinje. Što nekog tamo bri, budućeg ninja, što nekog tamo, alo. Pozdrav same da brate moj, dobrodošao. Možeš, možeš i ti naravno Lazu. Pozdrav Tešić Marko, dobrodošao na live stream. Ajde, Filipe, klikni ready je. Nice, same da nice, brate. A laguje mu nešto, pa ja pokušavam da budem kao family friendly, ali umem da opsujem, tako da opušteno možda psuješ, brate. Ne, često mi se desi. I meni se često desi kad igram Fortnite. Kad opsujem kličku mi. Ona dan kad smo nekako igrati zajedno, ja ovo kad sam nekako čuo griš. Mislim da sam probudio u malom satu. Filipe, hoćeš da probaš neki drugi game, da, sljedeći game da uđeš? Filipe, može neko drugi da uđe ako nije problem? Pa kako će ti odgovorit kad ne probaš? Hvala ti puno žile, brate moj. E, ove nelje stiže novi mikrofon. A, pa ko je ovdje party leader? Ja. Dakle. Ajde onda, Filipe, brate, ako si tu i ako me čuješ, ovaj, neki drugi game. Sljedeći ako uspeš, brat. Hvala ti puno na subscribe-u, Tešić Marko, dobrodošao, brate moj. Nadam se da ćeš uživati u live streamu, možeš naravno da igraš i ti Musa i ti Marko. Ovaj ples nema niko, sad će vidiš. To počka. U Srbiji nema niko. Aha. E sad ovo će vidiš, ima bolji ples. Ja sam, brate moj. Si tu, brate? Čekaj, ko nam je tu? I tu? Tu sam, čekaj samo da vidim da li hoće neko da igra. Da jedeš, brate. Čokoladu. Popi malo babinog soka ustoji. Da, evo, babin... nisam napunio babin, nisam dopunio čašu, brate.
A čega je taj Bobin Sok? Aj, odigrat ćemo nas troje, brate, pa ćemo sljedeći game da vidimo. Bobin Sok, to je... Mislim, ovdje normalno, ne znam za Jolly King, ali samo znam da ja nisam normalno. Za Bobin Sok ne smijem da ti kažem od čega je, ne smijem da odajem Bobin recept. Mogu ja probam? Pepsi, Coca-Cola? Ne. Pozdrav Nikola Jovanov, brate moj, dobrodošao na live stream. Pozdrav Rile, ne delim reklame, brate, sorry. O, slušalice mi ne rade. Nice. Kako se zovem? Darko, ali ako misliš u Fortniteu, Daka Nikolija, ne pitaj me zašto sam stavio to ime. Ništa me ne pitaj. Koju im kameru? C207, Logitech C270. A bi walking every day, Ok, dosta sam se nakrkao ove čokolade. Mrvice. Aj stavi marker. Nisam bio u mogućnosti da streamujem, Marku, sorry, brate moj. Dobrodošao na live stream. Pa sam se malo zabrinuo. Streamovo bi ja ranije, veruj mi. Pozdrav Martine, pozdrav, dobrodošao na live stream. Jevo ti, ja sam pobegao odavde, bukvalno. Važi žile, brat moj. Ako nađem neku polugu s ovo lamu, bit će dobro. Nice, Mihajlo, GG, bre. Brinjo, sam uspio, ću probao. Da mi hunting i pištolj. Da su ljudi da ih šijem s ovim. Ajmo još jedan, ajmo još jedan. Dobro večer. Dobro večer, dobro večer. A ti si not legal girl, matori. Ko ja? Ako misliš na Marka, da to sam ja. Koji Marko? Bravo, zvuni da ga, da kažem. A znam ko si po glasu, te znam, brate. Ne igram CS, brate, imam ga, ali ne igram ga. Dovi. Nemam ruke ja za to, brate. Isto kao ni za ovu igru, ali ova igra mi je fun, koliko toliko. Uuu, ne znam. Ako bi bio pozvan? Ne, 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 išao bi ja i ovako. Sećam se, Marko, sećam se, brate. Eto, nemaš, to si naplaćao. Kako se zovem u pravom životu, Darko, brate? Jes, da Karin je rekao ko se nam prodaje za pare, molim lepo, upravo sam streamu. Da, to, to, to je samo vaš. E, Žile. Ne, ja nije naplatio 5 dolara sve. Žile. Iduš kuć. Žile. Odradim Photoshop ja sliku. E, ZP, nemoj da dođem tamo. Odmah se učutao. Reši go pog Žile. Reši Žile. Strahinja za. Hoćeš da ti objasnim zašto? Pozdrav Mr. Man, brate, dobrodošao na live stream, igram, igram. Koliko se gameova? Ajmo paradis. Pa ne znam, brate. Po jedan, pa ako bude mesta upadnite opet, što da ne. Mada ovaj smo brzo, ako brzo crknemo onda igramo još jedan.
Može, brate, može. Ne znam zašto niko ne ide na cigu što ide u prvi razred. Ne znam zašto niko ne ide na cigu što ide u prvi razred. Zato što mu je tata osmi. Da. A sam te rešio, rekao sam vic pre tebe. Ja isto, zajedničko rešavanje. Bravo. Pozdrav Emro, brat moj. Da, da, da. Je, ja nemam pušku. Imam, imam, imam. Uzika, imam medkor. I work hard every day, I work hard every day. Unađu pušku, imaš. Day, yeah, yeah, yeah. A, reši pušku. Hajde, za tu pesmu, bravo, bravo. I work hard, I work hard every day. Imam baš neku bezu pesmu. Imam ja. Sim da Karinju, mislim. Nisam ga imao do pre par dana. To sve je, brate, 20 para u njih. Oh, fuck! Ujela izer. Ovo ja nemam graditi, to je to. Dobio je dva hita od mene. To da Karin je 100% hitao obratni sok. Ne, da mi ja mog žileta, bre. Reši glupe mačkice. Reši glupana. Ja materijal. Materijal, bravo. Ovdje su u sredini. Hvala. Kaj ćeš imam ti buci, imaš tako? A, naš one iza da me puca, macer. Puci. E, vidi mi glavicu. Vidi ga. Moraju me pobedi. U Fortniteu Daka razmak Nikolija. To ti rekao si ti. U kliku FPS-a ide u... Pa trebalo bi 144, ali pada mi, bret. O, nije bio hit, šta? Molim. Our card every day, yeah, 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 yeah. Bravo, ulti on je uzim krim. Tako je da krim. Ja idem da skupim ulti, ti oživi dobro ulti. Veliki pozdrav, Roberte, brate moj. Svaka čast, matori. Da li bi igrao CSGO? Ne bi igrao, matori, nije mi fan da ga igram. Čekaj, ne, kasni. Our card every day, yeah, yeah. Kasni. Kasni, brate, kasni nekih 6-7 sekundi. E, ne znam. Ima niko nešto sa heal, ja nemam ništa. Mogu jedan bandažer bukvalno ti dam. Ima... Vamo blago M. To je. Pusti da je, uuuu. Bad hit to mi. Trin, daj mi bandažer. Evo ga. Ko hoće minija, to ti imam za boj. Trin, da ti... Šta kažeš? Mislim da ti studiraš u Novom Sadu. Ti studiraš u Novom Sadu? Ne, ne, ne. U Zrenjinu. On ti je mladi Zrenjac. Koji studira u jednom fakultetu Zrenjinu. Bravo, da Karinju propao. Bravo. Propao. Ali moram se reći da studira u najboljem fakultetu. U fakultetu. Bravo, ne. Najboljem. E, da je bar najbolji pa da mogu ja kažem to. Pazi, najbolji je jer je jedin, tako da ono... Najbolji u gradu, da. To definitivno. Daj mi li. Čekaj, nešto za sad begi fanovi mogu ti na... Ode je bio, neko. Pozdrav Radika, brate moj. Dobrodošao, Lazare, na live stream. Možeš, možeš, naravno. E, dođite vamo, imam shieldova, matori velikih. Jem ja malo. Dođite vamo, dođite vamo. To već znamo, Marko, to već znamo da imate malo.
Dođi vamo, žile. Ti dam veliki šild, imam i za sebe, brat. Tri velike šilde. To mi se svi. Ja imam za tebe, mi nije. U kakav šild. Koliko dobar šild, matori. Nemam velike šildove, šalio sam se. Dobrodošao Vule X, brat moj. Nadam se da ćeš uživati u live streamu. Koji skin, koji skin? Ja, možda kupiš. Aj, tvoje, mališ malo. 1500. Čega? V-Bucksa. A ja mišću jara. Kod da si ga obesio? Čiji pikex to, čekaj. Meni nemoj nikad zero. Ljudi, lajkujte live stream. Šta ćeš? E, brat, znaš da sam i ja dobio babin sok, a nije to taj babin sok, brat. Ja kupim... V-Bucksa. 600 V-Bucksa i onaj skin za 500. Ja, imam ove glajdere. Shit, man. Ne mogu da ih izbacim. Rip. Ja sam rip, amator, imam ove glajdere i sporo jako letem. E, plebeks, plebeks, brat moj. Ko me kaže? Ha? Ko me kaže? Vidio. Vidi kako letim jadno, brat. Ja te gledam i ne veru. Probat ću se izvučem. U prvom streamu Ritu... 1k sabova. Imao 9 killova. A sad će ga zona da ubije. Sad će zona da me ubije, bravo, da krenje proba. Opet letim sporo, brate, šta je ovo? Ok, ampovska vatrica. Oh man. Oh man. Oh man. Na karinju se zdravo hrani. Jabukama spoda. Ah, bit ću rip, ne. Ajde, ajde, malo se nahilam ovako. Neš, valjda. Matori, mora me usere ovo ovako. Jo, ide da mi daju tamo i može ovo. Ima kurac koji je bilo, naravno. Naravno da nema. Budem spreman da bežim. Jo, da skakućem, pa ako bude trebao pomoć dolazi. Ja budu malo da padem i da umrem. Ajmo. Nadam se da ću stići, im 29 health. Pozdrav Ilija, brat moj. Dobrodošao na live stream. Ma kako nećeš tu... Razvali po tom lajku, brzo! Stižem, stižem, stižem. Samo sam jako low. Thank you, man. Jedan mandaža. Ne vezu. Jedan od vredan. Ljudi ispred mene, 350. Nemoj me žičaro jebat. Daj! Niču mi nisi odgovorio, koliko mi je izašao bez SMS donacija? Mnogo bi izašao, nemoj brat. Čekaj, mi je sad tebi. Znači druga zanje. Ubit će nas, ništa. Viš nemo jasno. Mogu si da daš do te noka zone, nema veze, brat. Pozdrav Tešić Marko, brat moj, dobrodošao. Pozdrav Ana Kuzmanović, pozdrav, pozdrav. Alo, vidiš šta mi se dešava, matori? Prvo me zona... Ništa, nebitno. Pozdrav, pozdrav, brat moj. A smo mi rip, brat. Čakam, brat će nas da je rip, brat. Evo, ide. Naaa! Na jedan, brat, jedna sekunda, bukvalno. A mogu i sljedeći meč s tobom? Pa ajde, ako ne bude niko igrao. Brat, bravo, brat.
U sedmi smo, možemo mi to. Bukvalno rip, pozdrav Nemanja, brat moj. Hvala što ste igrali sa mnom. Volim vas puno. Uđite posle ako se niko ne joina. Ja sam tvoj najveći fan. Ej, mali. Hello. Čekaj se Rahinja da vidimo da li neko će da igra sama. Dobro, uopšte. Evo ga, Filip. To sam ti uradio. Ali ovdje je toplo, brate. Prezneo sam se bukvalno. Gdje će po ljudi? Može. Što ne reče ranije Strahinja, brate, evo pojeo. Nema. Reši žileta. A moj PKX vidio da... Ljudi, još 9 ljudi, maturi, stićemo do 800, brat. Ja idem na ove posljednje dve. Da, dvoje. A, nema čest, naravno, zašto bi čest bio tu kad ja igram? Ja ni na glavnom. I pištolj, najs, savršen loot imam, ono. Ako nikog ne obijem, ja sam noob zato što imam savršen loot. Jem je kod mene. Gde ovi što je gore? Uuu, ovaj nam se puca. No man! Mrtav. Ja nije u kući. Da, imek nam napad. Nokan. Da, koč. Nokan. Da, koč, spam. Može. Evo sad ću da ne. Zameni moj pištoljčić. Te ovaj što je rekao pam. Prži. Ma popi ti bre, nemoj meni da daješ, popi ti prvo. Prvo obezbedi sebe maturi pa postoje. Ako... Ko je rekao pump? Čekaj. Ja. Evo.
Hvala brat moj, popi ti mini shieldove bre, nemoj da me zezaš. Ne, neću uzeti. Popi, onda nisam. Popi taj mini shield. Nisam. Okej. Hoće neko AK, ali ima legendary. Evo ovdje AK, legendary. Ma počistili smo ih bre. Hoće neko AK, da su prije ne znam, ajmo. Ovi su vrbatno igrali duo mlađe. Moguće. Ne, nokan, ne. Jeste mi nokali onog zadnjega? Onaj moj je bio nokan. A moj isto tako da sam da imali sinu. Plavi je AR ovde. Ja ću. Drugi. Deagle, to mi treba. Ova igra zna šta mi treba. Što ti ne popiješ, brate? Ja imam 50, imaš 20. Ma napuni prvo sebi health i shield, brate. Svi smo jednaki, man, ne treba niko da, da bude ispred ikoga, brat. Ja mogu nešto nositi tako, ja. Kako mogu igrati, dodaj me, brate, slobodno i upadni u lobby, brat. Obično gledam ono, ko nije igrao, brate, tipa, ne znam, igra sad neko, i onda da krenem novi lobby. I ko upadne, upadne brate, ovi što su igrali gledam da ne upadnu baš odmah taj sljedeći game opet, nego ako, vi, ako neko drugi hoće da igra. A ako ne, onda neko upadne neko od ovih. A mater, ja se znojim brate, ono... Zalepila mi se... Ništa. Zalepio sam se za stolicu, bukvalno. Da li si nekad tuku u školi ili bio problematičan? Nikad, brate moj. Ja sam uvek bio dobar. Dobro dete. Mislim, dobro dete što se tiče toga, ovako sam... Sa ocenama sam bio problematičan, ovako sa tučom i to, to ne, brate. O, shit, man. Evo još jedan suprest ovdje. Da, kad dođi još jedan, ja imam sve. Hvala brat moj. Hoćeš ja da nosim bandaže, pošto imam već 5. Mogu ja, ne nosim ništa, opušteno. Drži, drži, drži. Ajmo, ovdje su oni glajdeni. Kako su se osporili u zoni. E, liko mi. Evo ti veliki, evo ti veliki. Liko. Aaa, nemam vremena sad. Lik je krozni. Ajde, izađi. Evo, dolazi. Pa, šta je bilo?
A su raspoređeni matori. Ne seri! Ja skočio, matori, on me u skoku me skinuo. Ovi su neki screameri, Twitch, pogledaj ga, Twitch. Idem na njegov Twitch da mu pišem da je noob. Šalim se. Ne znam kako ni... Kako te nemam, brat. Prihvatit ću te, brat. Matri. Oh man. Ajmo, čekaj, sad ću izaći. Three friend, molim, what? Probajte posle da uđete, mislim, moći ćete 100% kasnije malo. Evo, novi, ceo novi squad imamo opet. Aha, dobro. Volim vas puno. Čekaj. Za tebe znam. Čekaj, Strahinja, još neko hoće da uđe. Pa, ajde ako može. Hello, Moops! What's up, fam? Sve si bolite? A, vidi me što sam lep sa ovom... ovom, kako se... sa kantom na glavi. Dobro si. Čekamo još neko dođe. Pa, ajde ako neko hoće. I work hard every day, yeah. Pozdrav Kalu, playback, brat moj, dobrodošao. Trebamo opet izaćemo ili... Ajde, ajde, opikat ćemo, vidim, niko još ne ulazi. Nikako problem za mene, ja ulazim. Meni još bolje. Ne, Marko, ne. Ja sam... malo dalje od toga. To je drugi kraj totalno, ali ono... treba mi nekih pola sata od tamo. Ani da zdanem bit ću kod druga jer on živi tamo gdje treniram. Svaki stream biti tu. Važi, brate moj, opušteno bre. I sam znaš da je opušteno. Tu smo i sljedeći game Lazare, brate moj. Kakav je kvalitet streama, brate, to me zanima. Jako me zanima. Kako izgleda dok trčim s ovim? Ne, pa nije loše, brad. Ove nedlje, to je sad od ponedljika, treba nešto mi stigne, tako da imat ćemo nešto novo na live streamu, man. Nešto kvalitetnije. Može i da se pretpostavi šta. Gameplay ne sigurno, a reši sebe matori. Može tu. Važi Musa, brate moj, hvala ti puno što si svratio i što si ostavio like. Ako ne možeš dođeš opušteno, nije problem, brate. Još 8 ljudi matori. Jedan tim landa. Okej. Ja hoću na ovu drvenu, brat. Ja ću vamo na najdalje.
A nema chest naravno kad ja skočim ovdje. I work hard every day, yeah. Oh, fuck. Every day, yeah. Zeleni pump kod mene u podrumu. Slavi, kako da igramo? Srećno, brat moj, bog da ne. Igram i lol, da. Samo ne na streamu nešto puno. A! A leđa, matori. Zašto mora uvijek da bude neki third party, brate? E, di tu je. Ovdje je dva lika kod mene, brat. Da. Jedan iznad mene bio, jedan ispod mene. Je, jedan bio i ispod potiš. Matori koji je unlucky, druže. Juče smo pobedili 4 gama, brate, sad ne mogu se pokupiti bukvalno. Ne znam ni koja je pesma, ali pregušim je. Ajmo još jedan, brate, brzo smo umrli, jako. Traj YouTube Kids, šta YouTube Kids, alo? Šta? Čujemo te, brat moj. Šta YouTube Kids, nudi mi neki YouTube Kids, brate. Kad igram squad sa nekim, duos. Ne, on kad me ne čuje, bo i ovako kad igram samo onda ako me neko ne čuje. Ne mogu da kažem nekom da su tu likovi li... Diamond 1, matori, nice! Srećno, brate, i želim ti da dobiješ, da budeš, ovaj, kako se zove? Challenger, brate, challenger. Jebote, zaboravio sam kako se zove divizija na par sekundi. Ja sam, bio sam gold, brate, gold 4, gold 3. Uglavnom gold 4, pa uđem u gold 3, pa padnem u gold 4, pa opet uđem u gold 3, i tako. Prošle sezone sam bio tako, brate, a sad nisam ni završio ove rankede. Nešto super što bi ja zabeležio kod patala, ali je... Kad igraš samo sa... Kad igraš duos i solo. Šta kažeš? Ne znam, možemo salti opet. Znam, brat moj. Može i retail, što da ne. Ajmo negde dalje, negde lazy ili pleasant. Da se nalutamo pa onda da idemo da se šibamo, brat. Ovako, nešto nam ne ide danas, brat. Ja, to je bar meni ne ide, ja crknem odmah na početku, brat. Bolje mi ovako da se nalutam, da živim bar malo, brat. Bar posle da umreš, da bar nešto gledaju. Da bar bude neki. Jako je bez veze osjećaj matri kad igram tako i usaru me na... Sam failo jedan solo, imao sam 7 killova i mogu sam da pobedim, ja budala, se triggerujem na kraju. U danas, danas kako je mene jedan lig, brate. Imao sam 6 killova. Pažiš, ja high ground i sve imam naše, ono bricks nadoda u sebi. Možeš Lazare, brat moj. Pozdrav Teodora. Milivojević, dobrodošla na live stream. Ne znam zašto me ne čuješ, meni piše, pokazuje mi ovdje da mi radi mikrofon. Oh shit, man. Trebaju mi materijali. A tako je, useriti to malo materijala što si ima. Ja imam jedini shield, od svih stvari ja na shield. Jedan je jako low, bukvalno one hit. S
Skinu sam jednog. Bravo. Ima ih još ovdje. Moram nađi samo šotku neku. Ajde. Ej, jebi ga. Skinu sam čas još. Ima šotku, jebi ga, ja nisam. Krenuo sam i bez šotki. Čekaj. E ta, kuća ispred tebe s leve strane. Okej. Uzmi gore, imaš big pot. Da. U podrumu su obojice bili, obojice imaju šotku, pa je. Imaju, ja mislim, dva mini shielda. Čekaj mene! Gotovo je. Eto ga. Mislim da je to cijel novi squad. Nice, kažem ti bio ovo. Ti ćeš na moj squad, bre! Ja te usrlo to treje shielda, majke ti. To je tako random shot. Imaš ispod loot ništa. On će da mi dira squad, brat. Šta mi treba, brat? Okej. Ajmo, jedan solo vs squad win. Ajde. Taj suppressed SMG tako OP čovječe. Ja ga ne volim nikako, brat. O, znaš kako laser beam, znači... Ako pogodiš, gotovo. Pojede. Ne, nemaš dobro ruga, ne? Da, kontakom. Ušu u rift. Bat. Nesto. Okej. Važi, brate moj, Lazare. Nisam izlutao celu kuću, brate. Mislim, tebe imaš čest gore, dalje strane, krava, obično budi. Taj gore sam otvorio. Je, čuje se. Pokušat ću ili ja. Bukvalno sad sam presrećan zato što dobijem shieldove. Ne dešava se često, materi. Je, uzmi zamku. Hoću. Idem njega da tražim da se pucam, mrc. Da se pucaš ili da te pucaš? Pa da dam nekome ovaj loot što imam. Fore što je suprest, pa nisu znali odakle pucam, mrd. Kažem ti, dobro, da ti možda ne dala puno, ali... Gde si mali rakun, brate, moj? Ludi rakun, brate. Dobrodošao na live stream, materi. A izviri.
Neće, pa nije sam pušat će te. Na kraju ću ja njega pušam, brate, zato što ne mogu da stojim ovako i da se gađam. Yeah. Opet third party, matori! Yeah, kažem ti ja. Sam znam što ti. Ne mogu, on ima shield, ovo ja imam 5 healtha, brat. Oh man. Kako si, evo dobro, brate moj, kako si ti, mislim, vidim da si lud, ali... Da pitam, red je. What the fuck, man. Kako ćemo sad, imamo još jednog, matori. Čekaj, mislim da je najpravednije ovako, da ja livam pa onda uđite brate i invajtat ću tog jednog. Na tri činice odlivaš. Čekaj. Tri. Četiri, sad. Evo ga. Čekaj, Strahinj, evo imamo dvoje novih, brate, ima još jedan, sad ja sam ga invajto bukvalno, zato što me čeka u chatu. Ne vezim, čao. Matri, čekaj, ko je livo sad? Ćao. Ne, čekaj, ko je livo? Evo ga. Gde si Gašo, brate moj? Ćao. Šta radiš, Gašo? Šta ima novo? Ništa. Gledam screen. Kako ide Fortnite, Gašo? Jako loš. Zašto tako? Ne znam. Loš. Što si tako smoren, Gašo? Zato što sam sad uputao dva u solu i ubio me Lip. Možeš, Lazo, možeš, naravno. Jako sam se iznervirao. I onda sam vidio da streama. Nemoj da se nerviraš zbog igrice, brate moj. Tačno tako. O, matri, šta sad radimo? Ovi nije tu. Če uđe još neko? Malo pre bio tu. Pa bio je malo pre tu, ne znam sad gde je. Evo ga Đole, evo ga, može Đole, ajde, ajde. Pozdrav Plebex, dobrošao nazad. Pozdrav Andrej, brate moj, dobrodošao na novi live stream. Malo je drugačije sad kamera. Naravno da možeš, Andrej. Evo, sljedeći game pikamo. Samo da ne umremo odmah sad. Ako umremo odmah, onda odigrat ćemo još jedan. Ja se i dalje preznojevam ovdje u sobi, brate. Ljudi, ako već niste, razvalite like po live streamu. Zašto sam ja izašao? Okay. Jedva čakaš 1000, da, brat moj. Češ mi doći na maturu, pa ako me budeš zvao što da ne, brat. U koliko FPS-a? U 120, pa padne ispod 100, pa skoči do 144, pa padne opet. Tako, padne evo do 50. Ali da, to je igra nije optimizovana, matori.
Au, oh, unlucky, brate, ujutru u školu. Ka? Reci, brate moj. Koju grafičku imaš? 1050 Ti. Koliko si je platio? Uff, čekaj. Oko 24-25 hiljade. Ne, manje sam je. U stvari sad je već možda da, ali... Ja sam je bio kupio pre... Jednu stvar. Da. Dva, ja mislim. Bravo, ne znaš da galješ. Da, sam je kupio. Bravo. Death metkova. Aaaa, 30 health-a. Dao sam, ostalo mu 10 health-a bukvalno. Ima ih baš mnogo ovdje. Ništa, unlucky. Mnogo sam metkova potrošio na onog lika, brat. Idem da ih rešim. Koliko košta ceo locker? E vidiš to, nisam nikad računao, brate, ne znam. Ne znam stvarno. Daka noob. Sam ga dva. Povredio si me, Pledex. Jako si me povredio. Ne mogu da pričam. Šalim se, materi. Koji monitor imaš i koliko inča? BenQ... 22 inča, materi, ne znam mu tačno ime. Imaš klip setup tour, brate, i tamo sam stavio tačno ime monitora. Jel si u kući? Sad sam ulobio, materi, uskoro. O, matre, ajmo, moramo još jedan, brate, da opićemo. Iskoči. O, što sam tako loš, matre? Juče 4 vina, danas ne mogu da ubijem 2 lika, brate. Sam sebi lajkovo live stream, bro. Važi. Tako je, zalagalo mi. O, molim, šta? What? O, okej. Where are you? Where are you? Šta se desilo? Ajmo, onda ćemo ovako taj endgame da opikamo. Cone, šta se desilo? Umrli smo odmah, brate, zato pikamo još jedan. He'll take the... Take the elf, pardon. Najvjerojatnije će ovaj stream trajati... Sat i po vremena, to jest još pola sata, zato što je već kasno. A planiram da stignem i da se okupam i da legnem. Tako da da. Nemojte se ljutiti na mene. Sutra ćemo da nastavimo. Sutra ćemo 2 sata da opičimo. A preko sutra već možda bude nešto novo na streamu. Ajde, ruši me. Gdje idemo? Bravo, srušio si me, bravo, jel ti to life goal, matri? Life achievement, drži.
Nagutaj se metkova majmune, jedan. Evo ti i ovaj. Evo ti i ovi. Evo ti i ovaj. Evo ti još ovih. On će meni da ruši gradnju, bre. Vađi mali rakom, brate moj, hvala puno što si bio na live streamu. Ne mogu same da produžim, stvarno, brate, sutra ćemo da zveknemo 2 sata ili više možda. Da li čitaš komentare? Nemam vremena za to. Svi bi da mi sole pamet, nemam vremena za to. Ja nemam za drugih hvala. Nemam vremena za to. Tum, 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 tum. O, shit, man. Meni se jako ide u WC, ali izdržat ću još pola sata. Idemo skroz na kraj mapa. Važi, važi. Možeš, možeš musel da uđeš, brate, slobodno. Kontam bit će još neko, valjda, ne znam. Chair stream. A ne, neće trajati dugo taj chair stream, ali ono, izdržat ću, brate, izdržat ću. O, maturi, da li ima ljudi i ovdje, brate, realno, ili, da li je realno da sleću i ovdje, brate? Stream snipe. Stream snipe, kaže lik. Stream snipe, ja sam našao Scar protiv tog stream snipe. Okej. Puca našeg. Neko mi je sleteo ovde. A to je naš. Nemam da gravim, bravo. Bravo, potroši. Potroši sve materijale. Ajde ti revivaj, ja ga jedu. O! Ali imaš neko? Nemam pojma, mislim da ima. Imaš? Ima, ima. Gde? Nemam šotku, brate. Ajde, završi ceo squad, ajde. Pa vino bi ja rado, Nikola, da mogu. Nisu stigle notifikacije. Au, brate, YouTube propo. Pozdrav, Miloše, brat moj. Dobrodošao na live stream. Vajs damage-a. Ništa damage-a. Ovo je taktikal, je najgora puška, brat. Ajde leptać, pošto ne mogu ništa sam. Pa, kako hoćeš? Leptać. Tarutatarutatarum. Maturi, ne možemo da umremo ovako odmah. Nađem skar, ne nađem šotku, brat. GG. Bravo, ide ti se na WC, a piješ još soka, bravo. Igraćeš, Lazare, igraćeš, brate moj. Samo mi reci kako se zoveš u Fortnite. Šta? Invitao sam te ja bio, ali nisi bio tu, brate. Sad sam video kako se zoveš. Invitao sam te bio u party, brate. Bili smo tu jedno par minuta, brate. Čekaj. Za monitor koliko? Treba ti ovi što ćeš povezati i gde ga
u komp, na primjer, i treba ti ovo u struju, brate. Matori, kako sam unlucky sa lootom, jebote. Gde idem? Ajmo isto. Možda znaš zašto da mi se ugasi laptop? E, možda ode na sleep samo, brate. To možeš da podesiš u... Imaš u opcijama, brate, da podesiš da ti se ne gasi uopšte. To jest on ti se u stvarini ne ugasi, brate, nego ode samo na sleep i poslije kad stisneš kao da ga upališ, on brzo digne sistem. Zato što je otišao na sleep. Imaš kucaj na Google, brate, kako? A, sad treba prevesti na engleski, matri. Mislim da ide... Ajde, samo me podsjeti, brate, na kraju streama da ti... Da nađem na netu negde, pa ću ti poslati. To je HDMI, a meni bi trebao samo za struju. Pa eto, dva kabla ti onda treba, brate. Jedan sklad je tu. A, bravo! Jebem ti zipline, matori, ova igra ne može biti gora. Bukvalno, evo, našao sam... Šta je sa lootom danas, brate? Šta je sa lootom, matori, lik nađe kalaš, ovaj nađe pumpu, druže, neću igrati ovu igricu više, znači ne znam, brati. Pozdrav Serbojene, brate moj, dobrodošao na live stream. Wow. Ja po ne znam koji put nađem SMG i CV pištolj, brati. Pogledaj, ovaj jedan ima kalaš, ovaj drugi ima pump, brati. Ja sam imao samo neke bombe. Kako jadna igra, brate, ume da bude nekad. Šta ja mogu njemu s SMG-em da radim kad mi jedan s pumpom, drugi s kalašem vreba oko mene, brate. Buras. Tačno da obrišeš igru i da je nikad više ne instaliraš i ne uđeš u nju. A propala igra, Burus, pogledaj samo kakav loot dobijaš, brate. Ne, uvijek mora nešto da fali, nikad ne možeš da dobiješ ono savršeno da sve imaš. Fali ti ili shield, a imaš puški i sve to i naravno ubiće te neki lik sa... Ne znam, brate, sa... Dva šota iz kalaša, brate. Ne znam, Playbacks, brate moj, nemam pojma, brate. Ne igram ja toliko puno van streama Fortnite. Možda sa drugarima, ali ovako da igram solo ili tako nešto, ne. Više mi je zanimljivo da igram na streamu, ali posle ovakvih stvari mi ne bude zanimljivo, zato što ono... I sami vidite, brate, kakav loot dobijem. I ovde nađem CV pištolj i CV SMG. Ali ovdje mi bar baci pumpu, matori. Bravo, pogodi ga tri puta. A, matori, koja prsotina od igre. 4 gamea za redom, brate, umrli smo svaki game na početku. Igram, svaki vikend ću igrati, brate.
4 gema za redom krivim brate igricu. Nic stigneš da uzmeš da skupiš nešto materijala brate, pa ajde onda da se šibaš iako imaš takav loot brate. Ne, on dobije kalaš i to verovatno ljubičast ima. Je li ide neko ovdje? Nemam pojma. Aaaa, levi lik matri, zašto to radiš brate? A tu je Rinza, okej. Hvala Rinza brat moj. Levi lik nećeš dobiti ništa od toga brate, gde god to pisao nećeš dobiti nešto mnogo od toga. Ja bolje stvari nisam mogu naći. Treba nekom, plavi bam. Probaj brate da streamuješ ili praviš klipove, ne znam šta radiš brate, ali probaj da napraviš nešto da bi privukao ljude, a ne da pišeš kod drugih streamera brate. Može ako ti ne treba. Evo ti. Hvala, hvala. Evo ti snajperiš. Imam ovaj hunting opšte. Ali ja ne znam. Ne znamo kako on traduje reč, ali neće niko brate. Iz Zrenjina brate, iz Srbije. Bio sam ja mislim, kad sam bio mlađi. E, to ti je to, ja mislim, brate. Ali imaš metkovi za AR? Imam, ja mogu da dam. Neko dam ja, hvala. Onda si namestio i Lazar, ja mislim. Gašta. Šta? Dođi. Trenutno, oh fuck, stisnuo sam se, trenutno ne brate, ali ne znam, možda i budem išao u budućnost. Ćao. E sad smo već dugo živi, možeš brate. Oh shit. Ma igrat ću.
Neko se rifta. Mira, plava pompa. CVR. Možemo vikendom, Serbu ja ne. Možemo vikendom, brate boj. Nemoj mi davati materijale opušteno, bre. Imam ja 1000, brate. Ja imam 800 i 120. Pozdrav Lucifere, dobrodošao na live stream sa s kim kogod upadne. Turururu. Da u toga ti je onda bilo lazer, vrata moja. Da su ljudi matori. Au, znaš što je to malo? O, koliko vas je matori, gledaj koliko lama, brad. Ne znam koliko ih je matori, previše ih je. Wow. Svi ovi lame, brate, troluju. What the fuck, brate, gde god sam se okrenuo, lama, brate. To je sto ovaj trolski. Šta je sa Ninom, nema je nešto, nema je, brate, nema je. Od razvoda je nema. Halo. Ništa ljudi, ja sam jako loš, brate. Hvala puno što ste igrali sa mnom. Hvalim vas puno. Pozdrav Gavo, brate moj, dobrodošao na live stream, man. Lik razveden, druž. Eto, mano, odigram još jedan, brate, i moram pičim na WC. Možeš, Lazo. Mislim da si to ti. U stvari ne, nisi to ti, ali nema veze. Ajde Andrej, upadaj. Da izađemo, će još neko igrati ili? Pa ima ih još. Pa će li imati ili? Livaću ja, čekaj. Čekaj, moram ovako, aj mi napišite ove nickname-ove. Lazare i Andrej i... To jest Andrej tebe znam. I Lazo, napišite mi samo nickname-ove, brate, da mogu da vas invajtam. Lakše je tako nego ovako, ovako će uvijek neko upadati. A, okej. Gde si salti, brate moj, dobrodošao na live stream, man. Gde je Kate, jesi tako čitao uopšte, brate? Gde si Lazo, brate moj? Opušteno, Andrej, laku noć, brate moj. Lepo spavaj. Ajde, vidjet ćemo, čekaj, sad ću da otvorim, pa ko uđe. Moraš brzo, Musa. A, jebi ga. Dobro. Koji je to emote, brate? Lazo, ovo je opet taj emote.
Aaaa, da, to je od ove mačkice, brat. Nisam znao da se završava tako. Kako izgleda na ovom skinu, matori? Laku noć, laku noć, Andrej, brate moj, hvala ti puno što si bio na live streamu. Koliko košta jedna flaša babinog soka? Pa pazi, za sad ne prodaje baba ništa, brate. Ali ako bude prodavala, obavestit ću vas. Pozdrav, pozdrav, The Gamer, brat moj. Dobrodošao na live stream, man. vidimo se, Serbujane. Hvala ti puno što si se vratio na live stream. Teammate has hidden matchmaking delay. O, imamo streamera. Imamo streamera sa delayom. Okej. Okay. Vidimo se, Musa, vidimo se, brat moj. Ako ste novi ljudi, subscribe-ujte se na kanal. I uključite zvonce da ne bi propustili neki od narednih live streamova. Tako da. I zapratite Instagram, pošto nekad... Pardon. Pošto nekad ovaj... YouTube hoće da zaza malo. Ugasit ću live, verovatno, posle ovog gamea, brate, moram. Kasno je već, materija, i... Jel' ovo poslednji game, jel? Yes, yes. Ako umrem odmah, možda još jedan, brate, ali... Uglavnom, odigrat ćemo mi, brate, ja ću da palim onda. Imam 20, sad ću 21. Nema sub za sub, brate moj. Oj, Rinzo, mater, instant, brate, ne stignem da spustim, brate, igricu. Još 6 ljudi. Zašto meni na YouTube, ne, još 7 ljudi. Zašto meni na YouTube piše još 6? Izašao. Hvala. Vidiš se. Nemam pojma šta bi. Uzit ću ja ako budem. Uzit ću ako budem. Zatvori vrata. Nema nikog ovdje, ja? Opet ćemo da idemo, da trčimo mater i onda će da nas sabije neki Lama Troll skin. Bra. Bra. Eagle, moj omiljeni pištolj. Snije revolver mi je više omiljen. Uuu, brate, ja ne znam da li ova pesma kopija. O, dobre. Original verzija, nije original verzija. Ne verujem da ću praviti neki giveaway, matori, a i nemam akaunte, tako da nemam nijedan drugi akaunt. Tj. Imam jedan akaunt, ali nemaš ništa na njemu, bukvalno. Tu sam pravio da bi igrao s vama s tog akaunta, ali nema ništa na njemu, tako da ne vredi da pravim giveaway, brat. Okej, okay, još nađem šotku, ja imam puške, brate, koje želim. Tj. Pištolje. To je to. Samo mi treba shield i ja sam stekovan. Ne treba, brate moj. Hvala puno na besplatnoj donaciji, matrim. Ej, što me pucaš? Ne treba, imam.
Pozdrav Petre Ristiću, brate moj, dobrodošao na live stream. Važi Lazare, važi brate moj, ali ja ću ugasiti stream posle ovog gejma, najverovatniji. Jadao sam pom. Donirao bi ti 300. O, pušteno. Ima i chest gore. Meni je lepše to što ste vidi na live streamu, a ne da neko donira. Oh shit. Nisam ga bio uzim. Bitno da nam je zona dobra. Ne treba bre, opušteno. Igraj ti. Mi to puku glas malo pre. Vidi ga, neće da igra. A hoće. Okej. Tu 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 tu. Ako nađete neki bolji assault rifle od svog kaza. Ići ću da se kupam, Lazare, brate moj, sorry man, možemo da igramo sljedeći vikend ili sutra da napravim neki izuzetak. Nisam zaboravio, samo nisam mogao ranije, brate. Pozdrav, gamer, brate moj. Hvala ti puno što si bio na live streamu. Ajmo da se pucamo, brate, ovo jako smara da trčiš samo. Oh man. Inače, hoćeš li još igrati sa Bajncem? A, trenutno on nije kući, brate, tamo gde mu je komp. Ja mislim. Ali igraću, brate, igraću. Uuu, koji je lag. Oooo, vidi lagova. Bara. Ne. U stvari neću da igram, igrat ću sve stvore vepone. Aj nosit ću ako nemaš. Ja to man sad ugasio komp i ja ću sad da gasim stream, brate moj. Dobrodošao na live stream, taki, brate. A me grlo boli, brate, juh. O, shit, man. Bukvalno imam savršen loot. Net, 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 net.